Vuče, vuče, kako beše pesma dalje, više nisi lenj, ideš dobro, radiš dobro, nikada i nisi bio lenj. Ono što mi je drago to je da si se vratio ovde, da igraš dobro, da ideš putevima oca i starijeg brata i od tebe se ove godine očekuju dobre igre i neću da kažem koliko na kraju utakmice koševa, ali dobro si, služite ruku. Tako je, naravno. Ja sam se vratio ovde isključivo napredovo, da bi postoja razorana i moj saigrač je dospeo, to je uspeo da se kvalifikujem prvo u play-offa, onda posle dođemo zajedno i u više ranka ličenja. Ti si Pirotčanac i glupo da te pitan kako ste primili, nego kako se osjećaš sad kad se vratio? Naravno, da je odlično, uvijek je lepo biti kod kuće. Gde je najbolje kuće? Uvijek je najbolje biti kod kuće, najlepše je biti kod kuće. Čekamo te, prošli put si ušao kratko vreme, vidim došao deka, došao tata, a ti na klupi. Pa je, prehlađen sam zadnjih nedelju dana, vraćam se sutra, da odmorim ovih četiri dana, pa tamo da za nedelju da budemo spremni da pobedimo prvu utakmicu. Pa ima ambicije, ova ekipa uvek išla tako da pobedimo. Neki su nas vrednovali, neki manje vrednovali. Žitko nije naivna ekipa, jesi nešto čuo od drugara? Žitko nikad nije bio naivna ekipa, ni prošle godine nisu bili naivni, nisam, verovatno neće biti ove. Sad čuo sam da su doveli Marko Čekarevića, veoma iskusnog igrača, ali za ostalo ne znam, vidjet ćemo u nedelji. Ja se nadam pobjedi u nedelji. Hajde da opravdaš ime. Vuče, srećno, sve najbolje. Hvala, takođe.